Dobro jutro. Nešto novo protiv korone, kažu vakcine bez igle. Pa, novo jeste što se tiče korone, a što se tiče načina aplikacije, to uopšte nije novo, to se godinama primenjuje. Naročito se primenjuje u lečenju alergijskih bolesti, u lečenju asme, alergijskog rinitisa, gde se preko sluzokože nosa, u stvari unose antigeni koji indukuju drugačiji odgovor koji transformiše taj alergijski odgovor u nealergijski odgovor. I to se videlo da je to uspešno. Naravno, tu se te vakcine primaju malo duže vremena, tako da se napravi da onaj ko je reagovana nešto više ne reaguje. O čemu se zapravo radi? Radi se o tome da smo mi prirodno naviknuti, organizam je tako napravljen, da prirodno prihvata antigene. Znači, prihvata i preko sluzokoža, prehvate i preko, jedino preko sluzokoža. Koža nas štiti, antigeni u principu teško prodiru. Mogu da prodiru, recimo, ono, znate, dame kad nose neke veštačke metale, pa naprave kontaktni dermatitis, pa tako prodiru. Inače, u suštini koža dobro štiti. I da bi se antigen uneo preko kože, mora da se da iglom, da se probije koža. Ali šta je tu problem? Kada ga vi date iglom, vi zaobiđete prirodni put odgovora. Jer prirodni put je napravljen da reaguje preko sluzokoža, a vi ga date preko kože. I onda je to sasvim neki drugi odgovor, nije onaj kako bi priroda htela da napravi. Kada ga date preko sluzokoža, onda se pravi odgovor, takozvani odgovor mukoza, gde se stvaraju IgA antitela, koji štite na ulazu, na braniku otadžbine, kako bismo rekli. Znači, imate graničare koje vas štite da neko ne uđe. Ako nemate graničare, onda imate vrlo ozbiljan problem. Prema tome, tu je priča vrlo jednostavna. Kada zaobiđete kožu, kada uđete direktno preko sluzokože, onda vi pravite kvalitetni imunski odgovor i to može da bude izbegavanje neželjenih reakcija, izbegavanje citokinske oluje koja nekada možda se napravi kad se da. To su one reakcije na vakcinu koje svi kažu ne, nije tačno. Ma tačno je, samo mi nismo to hteli da kažemo, odnosno nismo shvatili, sad su ljudi naravno shvatili, ima ljudi koji misle o tome, vidite, nauka ide napred. Međutim, ima nešto što je ali što devojci sreću kvari, što mora i ovde da kažemo. Ja sam uvek govorio da bi se primila vakcina, mora imunni sistem da se sredi. Ne može na bolestan sistem da date vakcinu. Ovde mora sluzokoža da bude sređena. Znači, nije dovoljno da date vakcinu, nego sluzokoža mora da bude sređena. Ako se on truje, ako on ima ozbiljne probleme, ako ima nadimanje stomaka, a sve su sluzokoža i sestre rođene, i creva, i genitalni putevi, i mokrični putevi, i respiratorni putevi. Svi oni sarađuju i svi oni imaju zajednički jezik sporazumevanja. Ako vi nemate sređena creva, onda to može da nema nikakve veze. Znači, to mora da se uvaži i mora da se prethodne mere primere, da se imunski sistem sluzokoža podigne, a onda će efekat verovatno da bude mnogo, mnogo bolji i kvalitetniji. Hvala vam puno na ovom razgovoru.